Nisi mi pisao kao Majakovski, kao Neruda, Prever, Ljubukovski. Rekao si mi mnogo više pogledom što najlepše pesme piše. Vodio si me u pitome divljine, dočarao čarobnu šumu. Dizao si me u visine, budio u meni i srnu i pumu. Nisi mi poklone skupe kupovao, od toga mnogo više si mi dao, cvetove ljubavi iz raja brao, najlepše bukete meni darovao. Otkrivao si mi izvore sreće, pokazao dubine okeana, čaroliju od koje ne znam veće, radosno buđenje svakoga dana. A da li je to stvarnost ili iluzija? Takva je ljubav, čista poezija.